Baletski studio M gospođe Magdalene Petrović i ove godine opravdao je svoje dugogodišnje postojanje i paraćinskoj publici pružio još jedno nezaboravno veče. Ova jedinstvena škola u Srbiji, koja neguje klasičnu baletsku igru već 26 godina, može da se pohvali mnogobrojnim učenicama, kako onima koje tek ulaze u baletske cipelice sa ojačanim vrhovima, tako i onim balerinama kojima balet život znači. Mi imamo dve predstave. Jedna je Pon Kelly sa mlađim devojčicama, srednjim i većim, a druga predstava je Vragolasta devojka, koja traje, boga mi, sat i nešto. Ja sam Vragolasta devojka i moram da kažem da je ovo veoma posebno za mene, zato što je to poslednja predstava u kojoj učestvujem, jer završavam baletsku školu. Ovaj rad je bio jako težak, ali je dosta uloženo. Naravno, pored toga je bilo dosta smeha i zabave i stvarno jedno posebno iskustvo za mene. Imam ulogu Kolase, to jest momak Vragolasti devojci sa kojom ona na kraju završava srećno. Imam ulogu Madame Simone, majka Vragolaste devojke. Simpatična predstava sa još simpatičnim krajem. Mislim da će publika uživati, zato što smo se trudili da stvarno damo sve od sebe i da budemo ništa manje nego savršene. Postati balerina nije lako i zahteva mnogo truda, ulaganja i odricanja. Najmlađe balerine uz pomoć starih učenica prikazale su čas baleta, odnosno baletsku impresiju čija je koreografija urađena na osnovu azbuke klasičnog baleta. Mnogo sam srećna, ja sam i prošle godine nisam trebala da igram na špic patikama, ali se odjednom sve promenilo i tad sam bila mnogo srećna jer sam mislila da će to da mi bude zadnja predstava, tako da ispunila mi se i želju. Volim da idem u baletsku školu jer me umetnost baš oplemenjuje. Još kao mala sam volala mnogo balet i roditelji su mu pisali kada sam krenula u prvi razred i napunila 7 godina. I časovi su mi bili u početku jako naporni, ali sam verovala u sebe i sad sam došla dotle. Mnogo volim da idem na balet. Ja sam stala ove godine na špic patike i jeste da je to malo teže, ali ipak je veoma lepo i veoma je lep taj osjećaj. Učenice baletskog studija M su i ovog puta dale sve od sebe kako bi paraćinskoj publici, koja je salu pozorišta ispunila do posljednjeg mesta, priuštila još jedno veče za uživanje.